Pa evo ja ću kratko da se obratim. Hvala na poverenju. Hvala na glasanju i u moje ime i u ime mog zamenika i svih članova gradskog veća. Nadam se da ćemo uspešno raditi i kao što sam rekao i u uvodnom ekspozeu, malte ne već od sutra, od ponedjeljka, kreću novi izazovi za naš grad i nadam se da ćemo te izazove uspešno savladavati. Pozivam sve vas odbornike da učestvujete u radu i da nam date poverenje i da nam pružite i u narednim skupštinama poverenje i vas medije da nas pratite. Želim da gradska administracija bude uspešna i zaista, iako nema opozicije, želim da sa njima u daljem periodu radimo na konstruktivnom dijalogu. Mislim da imaju kapaciteta da daju neka konstruktivna rešenja. Nismo mi najpametniji i ja nikad nisam bio sujetan, uvijek sam hteo da čujem i druge mišljenja. Nadam se da će nam svima biti uspešan mandat. Hvala.